Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ovo su poslednji sati, poslednji dani, poslednji mesec, sitno brojimo, i poslednjem mesecu mi dobijamo možda važnu informaciju, vest, obaveštenje, šta god da je u pitanju. Da, izaberite kartu i da vidimo šta je to što je poruka, što je važno, baš ovaj posebni poslednji mesec. Ajmo da vidimo šta mi se može pojaviti. Ova je knjiga odgovora, ne znam da li ću je koristiti. Vidjet ćemo u toku videa. Poslednji mesec nosi važnu poruku. Ovo je grupa 1, ovo je grupa 2, ovo je grupa 3 i ovo je još jedna grupa koja može da označava da obratite pažnju na informacije koje vi budete sada dobili u toku ovog čitanja. Ovu kartu izdvajam. Ajmo da vidimo, vi koji ste se odlučili za grupu broj 3, sklanjamo grupicu, a vi se pretplatite, subscribeujte se kanal Ana Ritual, Ana Secret, besplatno je, i da vidimo šta se to može važno potkrasti u ovom odnosu. Karta koja govori o nekom uticaju i karta koja govori generalno o novcu i o nekoj situaciji koja se može ponavljati. Na to bih vas negde upozorila u periodu koji sledi, kao da ćete rešavati pitanje novca i kao da čekate odgovore sa obe strane i ti odgovori nikako da stignu. Kao da vam je neko ostao dužan informaciju, vest, i da u tom dugovanju vi možete nestrpljivo da čekate, a ono što možete da uradite je jedino da imate strpljenje i da imate razumevanje za odnose koje su preko puta vas. Ova karta govori o spajanju nespojivom, o nekim savezima, o dogovorima, o mogućim pomirenjima, o pozitivnim ishodima događaja kada se vi najmanje nadate, ili kao da neke priče polako se završavaju bez da ste vi u suštini toliko uticali na njih, odnosno bar ne u poslednje vreme. Ajmo da vidimo šta mi se može javiti sve u ovim kartama. Karta važnih odluka. Ne donosite odluke dok ne budete imali čistu situaciju, dok ne budete saznali šta i za koje odluke može da stoji, odnosno ko stoji, ko je taj ko vas nešto nagovara. Ova karta govori da sačekate uticaj još možda jedne strane. Ova karta govori o kontaktima i komunikaciji sa ljudima koji su vam novi, ili pojavu starih koji nisu razrešile neke nedoumice, probleme, možda i pravne, zakonske. Ova karta trčati u susret promenama, ali i praviti negde solidnu bazu za neki novi početak, za neku novu fazu u vašem životu, i da znate, prihvatit ćete neka pravila koja se sama po sebi nameću se već neki duži vremenski period, jednostavno tako je kako je. Ova karta govori o mešanju, o miksu, govori o kombinaciji karte koja kaže umerenost iznad svega. Tu je i karta đavola, to je ova ovde karta koja govori da ćemo se možda, odnosno vi iz prve grupe, više vezivati za neke osobe i da možete doći u situaciju da preispitujete neke odnose, partnerske odnose, da postavljate pitanje sebi, da postavljate pitanje partneru, da postavljate mnogo toga kao pitanja, da malo dobijete odgovor. U stvari, da nema toliko razumnih odgovora, nema nekih zdravih rezona, i da ćete se pitati u tome gde ste vi pogrešili i u čemu vi nešto grešite. Ova karta govori mačice i o nekim ispravkama koje ćete vi raditi u periodu koji sledi. Ispravke koje se mogu ticati papira, dokumenta, neke pravne strane. Može to da bude i negde ispravka koja će vama omogućiti neke kontakte sa ljudima koje niste mislili da ćete kontaktirati, ili da će oni kontaktirati vas. Kroz neku ispravku, prepravku, nadogradnju, kroz nešto što je novo, novu komunikaciju, širenje, u stvari dodavanje, neko sabiranje, vi ćete imati benefite, imati koristi. Ova karta je karta uživancije, karta provoda. Neki će putovati, neki će odlagati putovanja, neki će na tom putovanju smišljati taktike, a neki će biti suočeni sa nekom greškom i razmišljat će da tu grešku isprave, naročito ako je u pitanju nešto što se zove emocija i
generalno odnos. Tri kupa je karta slavlja, veselja, poziva. Da, pojavljuje se jedna osoba koja može da pokaže veliki interes za vas u smislu da, kako bih to rekla, da iskoristi neku priliku, šansu da dopre do vas kroz neku proslavu, kroz neko javno veselje, kroz neku promociju, kroz neku vašu eksponiranost. Budite oprezni, jer takve osobe u suštini nemaju iskrene namere, iza toga postoji neka pozadina, postoji nešto što je možda i, pa ajde da kažemo, opklada. Da, čuvajte se ljudi koji imaju nečasne namere, naročito oni koji su vam na prvi pogled sumnjivi, na prvi pogled možete vidjeti da nešto nije kako treba. Ova karta ovdje ukazuje da se držite nekih principa od ranije, da se držite nečega što vam je poznato. Znači, nije karta đavola, samo opasna karta. Mada ta karta sugeriše vama na opasnosti koje mogu da idu kroz promjenu partnera i kroz neke partnerske odnose, da neke stvari polako dobijaju svoju pravu formu i da vi se pitate kako vi to nešto niste vidjeli ranije. Kao da neki odnosi polako dospevaju na red da budu rešavani ili da se tek u stvari pred vama odvija pravi film i neke stvari koje niste znali vi saznajete spontano. Ovo je karta poziva, veselja, karta druženje, karta, jako lepa karta u suštini, ali kroz tu kartu vi možete saznati, odnosno kroz taj poziv, kroz zabavu, kroz neki put, kroz druženje sa bliskima, sa voljenima, možete saznati stvari o kojima se i ne pitate i o kojima niste razmišljali, ali koje će vam biti tema za razmišljanje u budućnosti. Ova karta može da označava da se jedna osoba, bez obzira da li ste zauzeti ili nemate nikoga, da jedna osoba pokazuje jako veliki interes za vas i da se vi negde, da vi negde razmišljate, premišljate, sumnjate šta iza toga stoji. Stoji neki umišljaj, stoji neka namera, jer vidite, ta osoba koja bi nešto žela od vas, ona pokušava da ostavi mnogo bolji utisak na vas nego što realno jeste. Pokušava da sakrije svoje neke mane ili tačno zna šta vi ne volite i upravo to skriva. Karta koja kaže raskide veza sa osobama koje su vam nosile negativu, ova karta ukazuje na neki emotivni raskol ili ljubomoru partnera, ukoliko imate partnera, ukoliko imate neku vezu koja je kako god je. Ne mora da je stabilna, jednostavno može da bude jedna veza i kraća. Naglašena ljubomora partnera i negdje ispitivački karakter, pa čak i da se zaprepastite koliko je nešto jako, jako daleko otišlo. Imam utisak da će sve osobe koje su negdje u nekim ugovorima, sporazumima, dogovorima sa vama, mogu biti i vaši partneri, naravno, oko drugi, kao da će od vas postavljati, od vas očekivati nešto, postavljati zahteve, ultimatume, izražavati ljubomoru, pa čak do te mere da vama neće biti baš posve jasno šta ste vi to učinili da vi to izazovete. Možda vaša želja da izbjegnete neka pravila, da se malo opustite, da se malo oslobodite pred ove posljednje trenutke, posljednji mjesec, važna poruka stiže. Baš je to idealna prilika da razmislite o vašim budućim planovima i da znate da ćete ih vi iz korena menjati, da ćete morati da nešto formulišete, transformišete kod sebe, ne kod drugih nema promjena, oni su još zahtevniji, još laviji, još glasniji, još zahtevniji prema vama, spremni za ultimatum i za konflikt i tvrdoglaviji. Ova karta ovdje ukazuje da ćete savezništvo tražiti u nekim novim osobama, potpuno različitim od onih osoba od kojih vi očekujete pomoć, od kojih vi očekujete rješenje. Karta koja vam sugeriše da odluke ne donosite na previše emotivni, da ne donosite kad ste besni, kad ste ili previše veseli, previše srećni, kad ste opijeni, kad ste negde
ispunjeni nekim srećnim i lepim dešavanjima. Ne, izbegnite tada odluke, jer to može da bude u stvari i neki mamac i može da bude i pogrešna procena i da se kasnije kajete. Ova karta ukazuje da se pojavljuje jedna osoba koja vam tačno postavlja neku granicu, tačno vam postavlja neki ultimatum, izražava ono što misli, što osjeća, i takva osoba vas može iznenaditi, šokirati, pa čak i da je to vaš partner na koga ste navikli i u koga ste se potpuno uzdali, pripremit će vam neko iznenađenje. Može da bude pozitivno, a može da bude i negativno, u zavisnosti od toga kako gledate ovo generalno čitanje, za lično čitanje, naravno, lične konsultacije. Ali ova karta ovdje ukazuje da neko kada je malo više opušteno u društvu, u okruženju, će pokazati svoje iskrene namere i kakav jeste. Pratite dobro ponašanje vaših prijatelja, bliskih ili oni koji nose neku masku na licu, kakvi se pokazuju u odnosima sa vama, ko zna kakve vi tajne saznate, ko zna kakve neke emocije, tajne emocije ima neko prema vama. Vi ćete se, mačice, iznenaditi. I ajmo da vidimo porukica, porukica, važna porukica. Evo, karta kaže ne računajte na to. Ne znam na što ste računali, ali na to ne računajte, na što ste sad ovog trenutka pomislili. Bićete srećni postignutim. Mislim da mi je to dovoljno da vam kažem da ćete vi biti srećni postignutim, ali čuvajte ono što je vaše, zauzmite stav i da znate, tek ćete važne odluke donositi, tako da pustite se, uživajte, skoristite ove vesele momente, trenutke, planirajte, a ne obećavajte se. Planirajte, a ne obećavajte se. I namjerno kažem ne obećavajte se. Nemojte davati obećanje u vezi sebe, jer ćete menjati mišljenje, to je poenta priče. I knjiga odgovora vam je isto dala odgovor. Ajmo da vidimo grupa broj 3. Poslednji mjesec. I taj poslednji mjesec nosi važnu poruku za grupu broj 2. Ajmo da vidimo. Ova karta ukazuje na borbu, na žar borbe, na odbranu. Ova karta ukazuje na lepe momente i trenutke sa vašim bliskima, najvoljenima. Čuvajte se povreda, čuvajte se negde oštrih predmeta generalno. I ova karta ukazuje da ćete braniti vaš stav i da ćete imati sigurno mnoštvo prilika da za ostvarenje, za iskupljenje, za možda početak iznova i za možda ćete praviti u stvari takvu čistku u vašem životu da je ovo samo početak. Paž štapove je uvek jedan mali početak i karta koja može da označava i neozbiljnost i netoleranciju i nerazumevanje osobe koje nemaju određeno znanje i kompetenciju. Da, ova karta može da ukazuje da ćete sticati, da ćete doneti odluku da se upustite u neku avanturu. To može da bude učenje, edukacija, to može da bude jedan vrlo novi sport proces. Karta koja negdje nagoveštava ćete dobiti neke vesti koje se tiču promjena na koje vi nećete moći da utičete, a promjena se tiču novca, statusa, šefova, autoriteta. Ukoliko ste vi šef, naravno da mnogo toga ćete menjati u nekom vašem načinu rada i neke nove metode ćete najvjerovatnije vi biti u situaciji da, pa ajde da tako kažem, da iskoristite. Ova karta ukazuje na priliku za zaradu, za iskupljenje i ova karta ukazuje na neku ponudu. Najverovatnije će vama nešto biti ponuđeno, a to što je vama ponuđeno, oko toga ćete se vi, malčice, dvoumiti. Vodite računa u planovima za budućnost i nemojte ulaziti u nešto što je nesigurno i tamo gde je nesigurno. Naročito nemojte u stvari ulaziti u neke priče i neke odnose koje nisu jasni, koji nisu razjašnjeni. Ne ulazite u tuđe sukobe, konflikte, ne dozvolite da budete uvučeni. Jer ova karta demonstracije sila je karta kočije. Karta kočije je i karta spasa, karta rešenja, koja se nameće sama po sebi. Karta koja vam negde sugeriše
da mnoge stvari će zavisiti od vas, ali će mnoge zavisiti od nekih vaših prošlih akcija i delovanja. Karta koja govori o uspostavljanju odnosa, uspostavljanju nekih novih pravila po kojima treba funkcionisati i koja treba pažljivo izanalizirati. Karta koja može da označava trenutke kad trebate više možda da posvetite sebi, kao da ćete imati možda malo vremena za sebe. Ova karta govori generalno o nekom nedostatku, nedostatku vremena, nedostatku komunikacije, nedostatku razumevanja, ali sigurno ova prva karta ukazuje također na transformaciju koju vi morate napraviti i na koju niko neće računati. Karta magičara je karta moći, karta početaka, karta preuzimanja, karta transformacije, preuzimanje dužnosti, obaveza, uspostavljanje novih kontakata i karta uspešnih rešenja, ali kako? Samo kada vi kontrolišete. Samo kada vi upravljate. Imam utisak da ste do sada bili u nekom defanzivnom stavu, da ste se branili, a da u narednom periodu će biti trenutak kada morate napustiti neki način funkcionisanja, neku komunikaciju, neki odnos, neku vezu, iz nje izaći i upustiti se u neku avanturu. Magičar nije baš tolika avantura, magičar je, ne znam, osoba koja se vama pojavljuje na putu kao neko ko donosi rešenje. Najverovatnije ćete se obraćati nekim institucijama i osobama koje imaju neka rešenja i da znate da budete negde obazrivi sa njima jer igraju neku perfidnu igru, igraju neke igrice i pokušavaju da ostave u stvari pogrešan utisak. Čuvajte se ljudi koji namerno pokušavaju da ostave utisak da o sebi pogrešan, u stvari da vam ne kažu sve, da vas možda uvedu u zabludu. Ova karta može da označava da vam neko može tražiti pomoć, a da to samo bude u stvari jedan mali test lojalnosti, test prijateljstva. Neka prijateljstva i neki kontakti polako moraju da prestanu. Ova karta govori o uvidu. Ova karta govori o poslovnim putevima i o poslovnim pričama i o pregovorima. Karta koja govori o pozivu koji vi možete dobiti, a tiče se posla, tiče se statusa. Pozivu baš kada nekome zagusti, baš kada je neko očajan. Nije da vas zovu zato što toliko žude za vama, nego vas zovu zato što im trebate, zato što biste vi ispravljali neke greške, nečije greške. Ili biste upali u rešavanje nečije situacije i eto prilike da i vi rešite vaš status. Nije tu ništa negativno, ali da znate da pozadina neka postoji, da stvari nisu onakve kao što izgledaju. I ova karta ovdje ukazuje da ćete vi biti srećni što imate neku veštinu, neki dar, neko znanje kojim možete da rukovodite situacijom. I da se ispostavlja da je dobro nešto čekati, sačekati, ne žuriti, ne brzati i da to može da donosi malo i neke neusaglašene planove vaše sa drugima, neko čekanje, neku opstrukciju, neke čekanje na poziv, čekanje na odgovor, čekanje na papir. Ali da je to sve negde u suštini pozitivno, jer samo kada ste vi sigurni, tada možete da držite stvari pod kontrolom. Ne zaboravite, ova karta govori o sticanju veštine, znanja, ali i upotrebi tog znanja. I karta koja ukazuje da je pred vama neka ponuda o kojoj trebate razmisliti. Možda ta ponuda ide iz neke daljine, ide iz nekog, ne znam, iz nekog udaljenog sveta i tu ponudu treba dobro razmotriti. I ajmo da vidimo odgovore. Ajmo da vidimo i odgovore. Da, evo, otvorila sam stranicu, morate odmah da delujete. Pa upravo mi se taj odgovor slaže sa ovom kartom magičara i ovom kartom ovde paža. Nemojte da nasednete na neki blef. Čuvajte se osoba koje blefiraju, lažiraju priču. Ajmo da vidimo. Da, i upravo se i ova karta slaže sa odgovorom. Istražite
više opcija. Sigurno da vi imate više opcija i više rešenja, da vi ovog trenutka, ove karta neznanja, ne znate baš sve opcije. Ne žurite, ne brzajte. Ovde spretnost i veština preuzimaju tu glavnu ulogu. Znači, nije na ceni avanturizam, ishitrenost, akcija, iako je središnja karta akcije, nego je na ceni znanje, rezervisanost, kontrola, opcije, mogućnosti i komunikacija, koja je možda malčice vama uskraćena. Iz neke komunikacije sa jednom osobom vi saznajete šta stoji iza toga. Generalno vi imate neku ponudu ili potvrdu vašeg znanja. Istražite još opcija, nisu stvari definitivne. Dobijete priliku za promjenu posla, statusa, kako god, provizije, ali nije ovo definitivno. Imajte to na umu i ne određujte se na brzinu. Da vidimo grupa broj 3. Da vidimo grupa broj 3, a vi me pratite kanal Ana Secret, Ana Ritual. I već znate. Karta govori da ćete biti u vrlo izazovnoj situaciji što se tiče nekog vašeg odnosa. U smislu da morate neke strasti da smirite i neke energije koje su kao da ste vi probudili u nekome nešto što je možda čučalo ko zna koliko dugo u toj osobi, a sada dobilo u stvari priliku da se pokaže. Znate, to je iz prijateljstva ljubav, iz neprijateljstva prijateljstvo, pomirenje. Znači, potpuno opozit. Sve ono što ste mislili da je sigurno, zasigurno 100%, kroz ove karte, karta smrti, karta transformacije, karta vatre, karta strasti. Da, u nekome se probudila strast i to treba obuzdati. U stvari, budite oprezni prilikom određivanja i davanja odgovora. Definitivno ljubomore može da bude sa svih strana, a najviše sumnjičavosti i shvatanja nekih tajnih zapleta i komunikacije koje vi imate sa nekim. Da, ukoliko imate stabilne veze, ukoliko imate neku vezu, da znate da partner može da se osjeti zanemareno, može da se osjeti da može da postavlja neka pitanja i potpitanja i da se malo više interesuje nego što se interesovao ranije, da vam to može biti malo iznenađenje, šok, da ne kažem, da vas može to iznenaditi. Kako tako od jednog mirnog odnosa dolazite sada u situaciju da se razmišljate i premišljate šta dalje u priči. Ova karta može da označava da kao da vi možete svedočiti nekoj situaciji iz prošlosti, odnosno neka situacija iz prošlosti počinje da se odvija ispred vas i da vi u njoj sada aktivno učestvujete, možete dati odgovor, a da ranije niste bili u prilici. Možete saznati neke stvari iz prošlosti. Ova karta je karta dolazaka osoba, ljudi iz prošlosti koji će vama doslovno uliti poverenje i doneti samopouzdanje, ali vam i otkriti neke istine, pa to može da bude nešto što je vrlo, vrlo šokantno. Kralj mačeva je jedna ozbiljna osoba, pronicljiva, zahtevna, teška, komplikovana. Vi ćete biti ovaj kralj mačeva. A kralj mačeva je mudra osoba. Osoba koja pravi plan za buduće projekte, za buduće poslove, za buduće veze. Ništa ne radi preko noći. Mora da ima dokaz. Šestica štapova je dokaz. Ova karta može da označava sukob, ljubomoru, blefiranje, izdaju. Ova karta može da označava razočarenje u bliske, ali može da označava i da neke osobe koje su vam bliske u stvari pokazuju koji nivo bliskosti imaju sa vama. Koliko ste im vi dragi, koliko se vi možete osloniti na njih. Ova karta je karta poziva u društvo, u neko novo društvo.
ne mogu da kažem da nije bolje, da nije perspektivnije, ali bit ćete sumnjičavi. Ova karta takođe može da sugeriše da možete prisustvovati nekim događajima, aktivnostima, nekim situacijama koje biste radije zaboravili. Da, pazite da ne uđete u neku klevetu, spletku, manipulaciju. Namjerno kažem klevetu, spletku, to nije jedna, nego ko zna koliko. Da ne uđete u neku manipulaciju, ne budete vi deo toga, ne mislim vi predmet, nego vi deo toga, pa makar sa one strane navijački postavljene. Karta koja sugeriše da će vam partner biti sumnjičav, posesivan, ljubomoran, zahtevan, ljubomoran opravdano ili neopravdano, nije ni bitno. Ova karta govori možda o nekim porukama koje su išle sa vaše strane ili idu sve vreme, ili jednostavno nekim kontaktima koje vi krijete i ne želite da se eksponirate, pa bih vas negde na vreme upozorila. Kao da vas neko budno posmatra, čeka vašu grešku i jedva čeka da vam je pripiše. To mogu da budu partneri, sadašnji i budući, to mogu da budu odluke koje se mogu koštati. Karta snage je karta koja ukazuje da prvo što ćete morati da uradite je da smirite neke svoje strasti, da razmislite, da ne žurite, da ne brzate, da proverite, da pripitomite nekoga, da kontrolišete, da uspostavite kontrolu. Ova karta govori o vašoj preduzimljivosti, ova karta govori o vašim prilikama da uspete u svemu što poželite. Da, iznenada, neočekivano se menjuju prilike pozitivnom smislu te reči za vas, da će mnogi biti iznenađeni, u stvari najviše vi. Ali, vidite, ova karta govori da vi nešto napuštate, da vi iz nečega izlazite, da vi idete, da vi okrećete leđa nekom odnosu. To je kao kada dobijete sve, uspete u svim mogućim segmentima, dobijete, poberete sve nagrade, ostvarite sve što želite i donesete odluku na osnovu vaše snage i jačine, na osnovu neke vaše lične moći, u kom pravcu da krenete. I mnogo pitanja ćete imati. Možda ćete biti nesigurni što se tiče novca, finansija, možda ćete tu osetiti neki mali minus, nedostatak. Biće ovde troškova, da se razumemo, neočekivanih. Biće možda malo više trošenja, ali nema stvari koje ne možete nadoknaditi, odnosno koje se ne mogu platiti, isplatiti i koje se ne mogu pozitivno završiti za vas. Ova karta govori da vas jedna osoba kritikuje. Može da bude u stvari i da vi dođete u situaciju da pričate sa osobom koja je puna kritika, predrasuda, koja posmatra vaše ponašanje, ali onako iz prikrajka zlonamerno, kao da vam daje savjet, u stvari vas ne želi da vam daje savjet, daje vam kritiku i pokušava da vas negde nagovori da uradite onako kako ona želi. Čuvajte se osobe koja ima moć ubeđivanja, koja je manipulant, čuvajte se osobe koje su već negde mnogo grešile, koje su osvedočeni po tome, koje imaju možda neke kazne, penale, osobe koje imaju možda i lošu reputaciju, kojima se loše priča, da znate da iza toga stoji neka istina. Osoba koje zloupotrebljavaju druge ljude, upotrebljavaju ih na ovaj ili onaj način. Zašto to kažem? Zato što ovo može da bude i radno okruženje koje vas crpi, koje vam crpi energiju, može da bude i rodbina, bliski, voljeni koji od vas traže više nego što možete da date i da pružite. A ova središnja karta je karta vaše snage, vaše moći i transformacije koje morate napraviti. I ova karta govori o odlasku, o tumaranju, o traganju, o tome da nemate podršku. Ali to što vi nemate podršku, to ne znači da ste vi sami, i na to bih vam skrenula pažnju. Tako da vi neku veliku transformaciju pod uticajem ovog ovde
možete napraviti. A ovo možete naravno biti i vi. Doneti jako važnu odluku po mnogim pitanjima. Odluku koja će biti jednostavno odluka na koju niko više neće moći da utiče. I idemo. Da, idemo u čitanje. Evo, nisam ni otvorila. To je van vaše kontrole. Mnoge stvari će biti van vaše kontrole. Nemojte se plašiti. To je jednostavno tako. Na mnoge stvari, znate, mnoge stvari su dobre na koje ne možete da utičete. Jer ako utičete, to je već malo, ne znam, ne fair. Posmatrajte i vidite šta će se desiti. Ovo se lepo slaže sa ovom kartom ovde, vidite. Vi iz treće grupe. Ovo je posmatrač. Ovo je usamljenik. Ovo je tragač. Ovo je istraživač. Ovo je... Usamljenost je nužna da bi se saznalo prava informacija. Usamljenost, traganje, istraživanje... Karta ovog usamljenika, pustinjaka je karta distanciranja vas od drugih. Možda je krajnje vreme da se distancirate i da blokirate neku komunikaciju i prestanete sa nekim odnosom i da iz toga raste nešto novo, potpuno novo, važno, bitno, istinski, obojeno raznim emocijama. Kao da vi iz nekog perioda blokade, neznanja, ulazite u jedan novi period, neizvestan, nesiguran, ali vi gospodarite. Ne zaboravite, vi donosite odluku, vi imate dovoljno snage da transformišete svet i sve oko vas. Pratite me na kanalu Ana Ritual, Ana Secret, subscribe-ujte se, već znate se u opisu videa.